dobrodošli u epizodu Serbia Minecraft Gamesa. Ja sam Serbia Minecraft Games. U današnjoj epizodi ćemo da igramo, kako da vam kažem, The Rigged Mix. Ne znam što temo ono što sam se zbunio. Ljudi, ja želim da reklamiram jednog poznatog youtubera što je meni drag, što je jedin među najboljim, znači više nije Serbian, Jaseštajn i PewDiePie. I još tu Urki.jt. I stavit ću ga gore u ćošku da se vidi njegova slika. Znači, mi ćemo da igramo to, a pre toga će samo da se bude jedna mala pauza. Ljudi, vratili smo se, znači meni je taj youtuber mnogo drag i mislim da se ne znam što ja sad njega reklamiram. Dobro, ja sam stavio gore njegovu sliku i da krenemo. Ok, pa sam igricu igrao. No, što mi izašlo ovo nebitno. Igrao sam i sviđa mi se. Znači, fora je da gubijete, ne znam. Evo, sad ću vam pokažem. Samo stanite. Znači, sipate malo toga. Uzmete toga, sipate malo toga. Znači, fora je da ga otrujete. To je sam fora. Ja ću to na kraju da popijem. Wow! Ok, ljudi. Sad ćemo pričamo o to Urki.jt. Znači, Urki.jt je počeo da snima, ne znam kako se vidio, neće biti tačan, ali ima nekih 3 mjeseca, 2 mjeseca, ne, nisam siguran. Ali meni je on mnogo drag, najveći sam fan njegov i želio bi da on pogleda moje slike, kaže se ja sve njegove, gaming challenge i sve, ja sam stavio gore sliku njegovu ćošku, nadam se da to njemu ne smeta. I nisam ga objavio zato što mislim da je glupo to da ja kažem sad o njemu, mislim da će da se naljuti, ali ne, ja ću kažem svoje mišljenje o njemu. Ja ću onda popijem, no, i dobar youtuber, jednom reći, najbolji. Ćemo kao i ne vedemo, nema nikog. Ja ću vam popijem. Wow. No. Ok. Još. Znači, idemo još koliko snijamo. Ali 3 puta da probamo. 3 puta. Znači, ajmo cijelo ćemo do pola i uđemo otrov. Mislim ovo. Šta je već? Popi ga, vete. Marova. Popi ga. E, sad ćemo vidimo ovo. Delo. Idemo. Wow. Ajmo samo u vodu da mi sigurno. Čili pa je vodu u vodu, mislim da je voda. Znači, piše negde. Hoće nas ruki pesnicima nešto. Šta je ovo kaže? Znači, voda ništa mu bude. Čili ovo je, ne znam. A, vidimo. Idemo.
idemo. 16 dana, vade. Izgleda ovo najbolje, vade. Što radio. Ovo nije crno što sam pomešao. A brate, ne mi šta ti kažem. Brate, to je dobro. A vidite ovu igricu. Vidite kova igrica. Vidite spet. Vidite spet. A nutra vam je Counter Strike 1.6, Far Cry 2 i Need for Speed Most Wanted. Eto vam ga, znači te 3 igrice, tu ja sam ubacio, nisam imao dem, ali nebitno je sad. Šta smo usipali, ja se ne sjećam uopšte. Nešto odavljeno. Ne znam ja. Ko zna. Ajde vidite. Idemo. A dobro. Okej, sad će pat, ne, sad će izgledati dugo, jeste. Koliko snimamo? Još 6 minuta. Ja sam primio oko 7 minuta, tako nešto. Ajmo još jedno. I to da bude to. Ajmo sve pomalo. Ne. Znači ovako. Znači to. Znači to. Znači to. Brkam, mati. Ajmo to. Ok. Promučki ga. Idemo. Što još ova igrica nalazi na Freevu jeste za bebe, ali ovo je dobra igrica. Mislim nije za bebe. Ali ima dobra igrica. Idemo šta će bude. Ljudi, hvala što ste gledali ovu epizodu The Rings Mix i vidimo u sljedećoj epizodi, a do tada, ljudi moji, uživajte u Urkijete, uživajte u naravno meni, a Urkijete naravno postite, ako ne postite, ja ću gasiti ovaj kanal, ljudi, znam se. Postite ga obavezno i do sljedećeg viđenja, vidimo se, pas! Ćao, pozdravljajte još jedan put, imamo dobre klipove i vidimo se.